I dobrodošli u još jedan Next Gamer i naše preživljavanje na ostrovima. Dakle, ja sam kopao malo ovako, pa sam onda skrenuo. I onda sam tamo nešto našao zanimljivo. Mislim da će vam se svidjeti. Tam. Evo, nemoj da me zazva. Malo da smanjim. Tako. Sad me vjerovatno bolje čujete. Uhu! Благодаря. Ovako. Mi ćemo se dizati gore. Ok, sad kad smo krali da je tu ispod pećina, mi ćemo tu naravno biti, samo u nekoj drugoj epizodi, jer smo sad donijeli dovoljno irona da napravimo iron mač i da osvojimo oklop. Evo da. Evo da ćemo jedan ugalj, valjda to, evo 2, neka bude 2. Ili ja imam stone sword? Ne. Okej. A da li bi mogao nešto da ubijem? A da dobijem hranu. What? Okej, neću da vraćam pažnju. Tamo je jedan ogroman. Mislim, nije ogroman skeleton, nego je... Kako se zove? Ja ne. Okej. Idemo napraviti ovo, tako. Samo prvo što moramo da učinimo je da se nahranimo dobro. Tako da idemo po svinče, pa ćemo ga ispeći. Da bude na ražnju, nećemo mi običnu hranu da jedemo, tako ljudi. Šnicle od svine. Ok. Dok mi čekamo što da radimo. Ok, jedno je. Tu. Mislim, ponekad je. Da li je to? Jes, ok. Samo sačekam da nam se napune healthim. Pošto onaj power mu je previše jak, vidjeli ste u prošlom snimku. Bar mislim, ne znam da li me je pogodio to snimanje ili... Znači, morat ćemo da smislimo taktiku. Tako da uzmemo kombo neki, ili tako nešto. Ja ne bih voleo da nas ubije. Evo, napravimo se srčići. Sad ćemo nekako da mu se prigradimo. Ovako. Aha. On gleda negdje. Ne znam da li da... O, gleda u nas. Oh my god. Dum.
Oj. Oh my god. Oh my god. Neću valjda crći. Od skeletona ću da crknem. Baš. Sam glup. Healoj se, molim te. Valjda nisam istrašio potkice. Čekaj, da pojedemo. Ne, dobro. Odreli smo ga samo 2-3 puta, to je jako loše. Neka mi se napuni još jedno. Još 2. Još 2. Inače on ne može tako koristiti zato što ima onu kapu pa onda malo teže. Nije nijedno se nije uredio. Šta me vraćaš? Šta me vraćaš? Idemo malo u vodu. Pošto vidite dok smo u vodi, on ne može da nas, ili ipak može da nas skine. Sad ću ja tebi da čitavam bukvicu, a? Neću crći, a ipak hoću. Druga da ćemo crći. Ne treba, nemoj molim te. Izvukli smo se za dlaku. Sad će da nam se puno healthy. Fruti. Znači nekoliko puta smo ga udarili, pa da nije loše. Odvukli smo ga sad u onaj plitki deo, tam će biti teško da se borimo. Onako, znate, ne možemo da ronimo pa da nas on ne skine, nego skina nam non stop. Neću da pojedem jabuku, ajde molim te da mi se još bar to napuni sad. Ajde kada će morati i drugu jabuku, dobro, dovećemo ih mi još. Nećemo da se pomeramo, ajde. Kako ćemo? Prilazimo mu polako, samo da otvoranimo malo vazduh. Dozvimo, op. Pokušava da nas pogodi to mnogo puta, radi je ko. To ne bi trebalo da nam ne pogodi, ne. Bum. Falimo još 5 skeleti, mogu ja to. Ajme promašimo. Ajde, crkni bre. Ne, fore što on kada se odbaci onda... Ja ću crkni. I mrtav, naravno. Jugle! Ostali su mi svi itemi ekstra, to je dobro urađeno u ovoj mapi. A što je skeleton sad nadrljao, pa ja ne mogu da verujem. Hop, doviđenja, ja idem pod vodu, a ti kako hoćeš. Nećeš me vidjeti, ne vreniš. Hop. Samo nam ovaj XP ide. Oh my god. Ajde, sad ću morati da se približi, ja mislim. Za malo. Ajde, samo nek priđe, molim te. Skino me je.
Okej, on nije dobro. Okej, ovo nije dobro ispalo. Ostalo mu još 2. I da ga udarim rukom, on bi bio mrtav. O, ne bi. Okej, izaći ćemo ovako. Dok se okrene. A, jel nam tu krevet nije? Tamo je u kući, okej. Približava se. Hoću da ga izborim. What? O! Znači sad moramo da se pazimo, ima i drugih mobova, nije samo taj skeleton ovdje. Već i spideri i majmuni i sve to. Jo! Čespli si bacio. Vidim. Ja, već u drugoj epizodi imamo armor. Ja ne mogu da verujem, ljudi. Nadam se da će ova epizoda biti najpopularnija. Jer vidite, ipak dobili smo sve što nam je trebalo. Znači, imamo samo to. Okej, je ono. Enchantovano je još. Samo mi brine sad kako ćemo da idemo kući, pošto vidite. E pa ovako ćemo. Uop. Creeper, okej. Tamo nećemo iti. Vidimo ovako. Polupao jedan da napravimo. Loša ideja. Okej, mrtav je. Ja ne mogu da verujem, ljudi, ako vam se svidjela ova epizoda, lajkujte, šerujte i subscribeujte klip. Dakle, zlatni oklop, ono, u drugoj epizodi. Ajde. A? Ja ne mogu da verujem da me ubija, nadam se da mi nije spao oklop, dobro nije. Okej, gdje je taj creeper? Tu je negdje bio. Creeper! Aha, no vidim XP, tako da. Ja sam to samo htio. Jer mi je trebao. Trebat će mi. I to je to, brate, za ovu epizodu. Jako zanimljiva epizoda, ako moram da priznam. Nakon se sviđa, lajkujte, šerujte i subscribeujte na klip. I to do sljedeće epizode. Doviđenja.